Hit, devojka koja je tek položila vožnju okačala je poruku na svoj automobil kako bi upozorila vozače. Čini se da gužva u saobraćaju spada u top 3 mesta na listi razloga za svakodnevni stres Beograđana. Kada se na to doda čovek koji za vas neprestano trubi, stvara se prava noćna mora s koja želimo brže bolje da pobegnemo. To se posebno dešava početnim vozačima, kako bi to izbjegla, jedna devojka je odlučila da napiše poruku i okače na svoj automobil. Ona je želela da pošalje poruku svim vozačima koji se nađu iza nje. Fotografija natpisa se brzo proširila na društvenim mrežama, a hiljade ljudi nije odolelo da je ne prokomentariše na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Gotovo svi su bili oduševljeni, a mnogi devojke su istakle da bi isto uradile. Tek sam selo auto ne trubi, uspaničit se, ugasit se i onda nismo ništa uradili, piše na automobil.